Dobro da čujem. Ne, mora jači, dublje zvuk. Na početku. Hajde, bez razmišljanja, samo udri. Evo, da probam. Preterao sam. Da, možda malo. Sali super voća, Voltar, doktor Žabac, viđa napad, Pucageddon, Sale super voća. Kvarni rekorderi. Riđa napasti, šta radiš tu? Pa, čitam, Voltare. Čitaš, Riđa napasti, šta je s tobom, čoveče? Čitanje nije zlo. Ali, Voltare, ovo je knjiga svetskih kvarnih rekorda. Neki su stvarno fantastični. Najviše zraka uništenja po kontinentu. Najveće skrovište u obliku lobanje. Najdalje bacanje saveznika. Zlobanja? I on je u knjizi rekorda? Ne mogu da verujem. 114 rekorda, a i to je rekord. Zašto ja nisam u toj knjizi kao super zlikovac? I ja to valjda zaslužujem. Našao si moju smradnu granatu. A sada započnimo potragu za rekordom koji će me učiniti najvećim i najzlobinijim od svih velikih zloća. Ne, razarač svetova bi mu bio previše težak. A gde bi našao sav taj plutonijum? Paralelne dimenzije su nam van budžeta. Evo ga, najkvarniji svetski rekord od svih kvarnih rekorda. Pa, dobro, šta sve Voltaru treba za obaranje rekorda? Zvanični sudija zle rekordske fondacije. Imamo je. Voltar sa kofom punom vode zakačen za džinovsku praćku. Tu je. Zar bi da oboriš zlobanjen rekord u gašenju sunca običnom kofom vode i praćkom? Da? To bi bilo baš naivno. Ne, imam i kremu za sunčanje. Idemo, Riđi, moje prvo sunce čeka gašenje. Idemo. Aha, večna tama. Veliki Voltar je ugasio svoje prvo sunce. Malo je suviše sunčano za večnu tamu. Dobro, drugi pokušaj. Najviše porobljenih gradova, aktualni rekorder, zlobanja. Svi gradovi sveta pašće pred mojim tajnim oružjem. Narode Petrograda, ja, veliki Voltar, zahtevam da se klanjate mojoj veličini. Na kolena kad kažem. Vidite, samo je pitanje vremena kad će se i ostatak grada pokloniti. Rekord broj 264. Najviše mongolskih krtica ispod kostima. Rekord 632. Najviše slatkiša otetih od bebe. Rekord 1003. Najglasnije srkanje supe. Glupova knjigo kvarnih glupih rekorda, pocepaću te. Evo ti, zašto se ne cepaš više? Ajde. Hej, Voltare, našao sam idealan kvarni rekord za tebe. A lako ga je oboriti. Trebalo bi da izgaziš cveće dok skakućeš na pogo štapu i to samo 30 minuta. Pogo štap? Pola sata? Zar je to sve? Onda možeš polako da upišeš i moje ime u knjigu, Riđi. Računaj da je cveće izgaženo. Nego
Šta je pogoštap? Samo balansirajući žiroskopski pogominator. Dobro je ime. Lako se pamti. Daj da vidim. Ne, ovo je baš udobno. Jao, masira i stopala dok skačeš. Pa naravno. A šta radi ovo ovde? Ne! Nikako ne okreći tu kazaljku. Ona povećava intenzitet skakutanja što bi moglo da preoptereti samo balansirajući žiroskopski pogominator. A onda... Da, dobro, dosta, molim te. Manje pričanja, više skakanja. A da ga isprobaš kad izađeš napolje možda. Novi pokušaj, zlo pogod skakutanje. Svo vreme ostanite na aparatu. Svaki skok mora da ima destruktivni cilj. Potrebno vreme je 30 minuta. Priprema. Pozor. Jar, čekajte, cvečke kopnene. Jar. Ko je sad pa ovaj? I šta su cvečke kopnene? To je aktualni rekorder. Gadni Bard. Jednonogi pirat koji skakuće. Šta? Kako je moguće da taj ofucani mornar drži bilo kakav rekord, osim za rekordno smrdljive čarape tvoji? Samo se ti smejuli, ali ja sam tu da obaram svoj cvetogazeći rekord. Turbo pogos pravica doktora Žabca protiv tvoje drvene noge? Pa to će biti zabavno. Još jednu za jarbolar. Propali smo. Moj samobalansirajući žiroskopski pogominator nije dorastao njegovoj drvenoj nozi. Ne brini ništa, doktore Žabac. Oborit ćemo mi taj rekord kao što rade svi pravi nesposobni zlikovci. Prevarom. Prevara je ne samo dozvoljena, već i preporučena. Kvarni rekordi, sećate se. Pozor, krećemo. Iskazit ću te kao ovo cveće, mališar. Samo se ti nadaj. O, dobar dan, gospođo Johnson. Znate, sad baš i nije najbolji trenutak da radite u bašti. Možda kasnije. Pa ti... Izgleda da imate neku divlju životinju u kući. Isteklo je 30 minuta, rekord je oboren. Ko duže od vas dvojice izdrži na štapu je novi rekorder. Ništo si mi umoran, mališa. Jesi li za šetnju po dasci? Joj! Nikako ne okreći tu kazaljku. Walter, ne! Ne tako brzo, bre! La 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 du du du. Jar! Jel već vrijeme da me proglasiš za pobednika? Ne tako brzo! Ne može mene malo nekontrolisanog skakutanja da izbaci iz ritma! Čestitamo, kao najgoži skakutavac, vi ste novi stari kvarni rekorder. Više sreće drugi put, mališa!
Šta hoćeš? Čestitamo! Oborili ste rekord u broju neuspešnih pokušaja da oborite rekord. Molim vas, nemojte više da nas gnjavite. Nikada. Ja! Ne samo što sam oborio kvarni rekord, nego sam ostavio i trag uništenja za sobom! Gde Voltar prođe, tu cveće ne raste, komšije drhte od straha preda Hvala za mnom! kolače, gospođo Johnson! Da, baš se vidi kako drhti. Da ne poverujete! Gospođa Johnson je baš htjela da raskopa svoju baštu i umjesto cveća zasadi razne mahunarke. Učinili smo joj uslugu. Šta? Baksuz! Pa bar si dobio plaketu za rekord. U pravu si, Riđi! Pobjeda je naša! Zlobanja! Najviše uništenih plaketa, 352. I to je novi rekord.